Narodni poslanik general Božidar Delić je izneo zaista pravo rešenje svega onoga što bi u budućnosti trebalo da se radi na teritoriji Kosova i Metohije i kako bi onda izveštaji imali smisao. Upravo je to rešenje, tim rešenjem bi predstavnik Kancelarije za Kosovo i Metohiju ne bi imao glavobolju da govori da počinje sa rečenicu svog izveštaja sa Kancelarija radi u otežanim uslovima zbog privremenih institucija. Tim zakonom bi se rešili, ne tim zakonom, poštovanjem Ustava Republike Srbije, vi trenutno kršite, ne trenutno, već petu godinu kršite Ustav Republike Srbije, tim zakonom bi se već jednom za svagda zaboravile zvezdice, termini privremene institucije, privremeni organi, Ustavni sud privremenih organa i tako dalje. Vi sebe nazivate režimske partije legalistima. Pa, primenite u praksi taj svoj legalizam. Govorite da imate svuda prijatelje u svetu. Iako ste demantovani, ispostavilo se da predstavnici i Evropske unije i međunarodne zajednice i evropske zajednice zajedno sa šipterima rade na utemeljivanju nezavisnog Kosova. Ako imate toliki ugled koji premijer svakodnevno iznosi u javnost, koji ste stekli mukotrpno za ove dve, tri, četiri, evo peta godina, zašto ne iskoristite taj ugled i vaši prijatelji gdje onda će razumeti naš potez? Premijer samo njima treba jedno da kaže. Gospodo, narod želi da poštuje Ustav. Pa je toliko teško da se poštuje Ustav. Pa su oni isto glasali za taj Ustav. Smo naporno radili na usvajanju tog Ustava. Zašto se protivite tome, gospodine, iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju? Vaš izveštaj i naratorski deo, da li vas je gospodin Drecun prekinuo, ne, potpuno nebitno. Pa mi smo pročitali taj izveštaj. Mogli ste i slobodno uzmite svih 70 strana da učitate dva sata. Ali vi ste u uvodu sledeće rekli. Naporima vlade i premijera sprečili smo pre mesec dana strašnu eskalaciju sukoba na Kosovo i Metohiji. Pa, vi demantujete predsjednika vlade. Ko je umalo stvorio tu eskalaciju? Ko je kakve izjave davo? Zbog čega se to desilo? Da li zato direktor kancelarije danas nije pred nama ili iskočio iz voza u kojem je bio zajedno sa svojim savjetnikom ili ne savjetnikom Mišom Vacićem? Nemojte se smejati. Ali ovo je politički deo i to ćemo preskočiti. Mi očekujemo da vi počnete konkretno da radite. Svaka vama čast što izdvajate sredstva za ljude na Kosovu i Metohiji. I to niko ne spori. Hoćemo li mi da rešavamo probleme ili ćemo i dalje da čekamo da dobrobit ljudi iz Prištine sprovode donete odluke? I da li ćete već jednom insistirati, jel ste vi ti koji ste izabrani od vlade Republike Srbije, da počne da primenjuje svoj ustav? Ima li jednog čoveka u Srbiji koji ne želi da se ustav sprovodi? Ima li konsenzus među svim političkim partijama? Hajmo da proverimo. Ima li konsenzus i dobra volja kod svih građana, ne samo na teritoriji Kosova i Metohije, nego u čitavoj Srbiji? Da, apsolutno ima. I zato me boji kada je, ja mislim da je bio šef poslaničke grupe u prošlom mandatu, Zoran Babić ustane i kaže, zajedno sa predstavnicama Evropske unije radimo na promeni Ustava. Da, plašimo. Zato što mi srpski radikali, nažalost, smo uvek kada prođe određeno vreme bili u pravu. Da li je baš to ovaj član 182 i preambula pitanja da se to promeni i da se kaže, evo, rešili smo problem, ne moramo da stvaramo za vas možda probleme, a za nas konačno rešenje autonomne pokrajine Kosova i Metohija, jer ovo nije problem 15 godina, ovo je vekovni problem. Hvala vam. Poražavajuće je bilo nekih 20 minuta, 30, evo, pobegao iz sale, slušajući pojedine poslanike koji prosto ne mogu da izdrže, a da naređenje svojih političkih mentora ne iskoriste za ovom govornicom, i svoje kolege i nas Srbe sa Kosova i Metohije
ne vređa jer nema činjenice da se suprotstavi onima ono što mi iznesemo. I na prošloj sednici, koja je bila, evo kažu, uzburkane strasti, bilo je rasprave, svađe, ne, ja bih rekao, dobrog dijaloga, jer da se konačno vidi ko govori istinu, a ko ima naučenih 10 minuta i svaki put izlazi i ponavlja floskule, baš kao što je to radio direktor kancelarije prošli put. Isto je, danas smo čuli od predstavnika režima, iste rečenice, isto poređenje sa Editom Tahiri i ostale sramne uvrede. Ali nećete nas isprovocirati, jer želimo da iskoristimo vreme da iznesemo činjenice. Ovde se, gospodo Srbi sa Kosova i Metohije, iako niste birani zakonskim putem, je vam to upravo oni koji su potpisali briselske sporazume i prekršili ustav nisu omogućili. Poslednji izbori, lokalni izbori na teritoriji Kosova i Metohije su održani 2008. godine, de facto, i to je tačno. I prestanite da lažete više javnost. Nemojte da me prekidate. Nadoknadite im vreme. Čutao sam dok su nas poredili sa šiptarskim teroristima i separatistima. Nemojte da me prekidate, pričamo o činjenicama. Pričamo o činjenicama, prekinite. Znači, zaista prekinite, ostavite me da govorim. Izreći ću vam opomenu. Slobodno. Izreći vam opomenu. Zabeležite da je opomena izrečena. Hoćete mi dalje prekidati? Nastavite. Normalnim tonom. Još jednom dokaz da vladajuća većina mora da brani predsedavajući je i ova opomena, ali me naravno neće uplašiti. I nastavit ćemo sa činjenicama. Vi ste zbog tih sporazuma i dogovora, kako govorite, sa Prištinom i tim takozvanim dijalozima ukinuli srpske institucije na Kosovu i Metohiji. Prosto pitanje na koje ne želite da odgovorite. Zašto nema lokalnih izbora na Kosovu i Metohiji? Kraj. Tačka. Zašto se ne poštuje Ustav? Tačka. Ovo je trenutak, izašao jedan kolega i rekao je, pa da, sad bi vi ovde da raspravljate sa direktorom kancelarije, sa kim da raspravljam? Jednom u 3 meseca, 4 meseca održavaju se ove sednice, što je potpuna sramota. Informišemo se iz medija. Čitav svet je govorio i o vozu i o svim drugim stvarima, o pregovorama, mi se ne sastajemo. Niko ne saziva. A onda kad čitate izjave, koliko god ovde da pravi gestikulaciju pojedini predstavnici režima, evo, ovo su činjenice ovde koje izlaze u javnost, koje iznose predstavnici vlade, kancelarije i svih onih koji, gospoda, kažu da zastupaju vas i građane, odnosno Srbe i nealbansko stanovništvo na Kosovo i Metohiji. Moj kolega je citirao, ja moram da ponovim zbog dalje kako su išli te informacije. Do Sretenja ZSO će biti sastavni deo Srbije, baš kao što je naša južna pokrajina Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije. Je li rečeno? Jeste. Je li preneto? Jeste. Ko je danas datum? Je li uređeno nešto? Nije. 15.1. premijer povodom voza kaže, rekao sam Đuriću, sledeći put prvo obavesti mene kako će da izgleda nešto. Se pravimo ludi. Šta, ne znamo ko je šta i kako je i zbog čega urađeno. Se o tome diskutovalo. Jel treba se desiti zaista neki pokolj da bi onda diskutovali, govorili, ili onda da kažemo, pa znate šta, otrglo se kontroli. Pre 16 dana Đurić izjavljuje, spremao se pogrom, Aleksandar Vučić ga je sprečio u Raškoj. Da li je bio u tom vozu? Ko je bio u tom vozu? Ko je uopšte pustio taj voz? Ko je šarao voz? Jel treba sad upravo to da nam kažete, to ne smemo da kažemo, da ne bi bili kao Tahiri, jel da? Jel šta god da kažemo, vi nas tako optužete, to su vaše izjave. Vi ste to poslali. Idemo dalje. Đurić 5.2. Poslednjih nekoliko dana ono što se događa na Kosovu i Metohiji u vezi sa južnom srpskom pokrajinom. Potpuni gubitak poverenja i u predstavnike Prištine i u predstavnike Evropske unije. Zašto pregovarate? Ako direktor kancelarije konstatuje već više puta potpuno izgubljeno poverenje u predstavnike Evropske unije. Pre 13 dana deo plana Prištine bio je da Beograd izbaci iz pregovora. Pre 11 dana zajednica srpskih opština mora biti formirana bezuslovno. Sad ćemo, čekamo još 11 meseci pa da nam isto to ponovite kroz godišnji izveštaj
da nije ništa formirano i ništa nije uređeno. 9. februara zajednica srpskih opština mora da bude formirana bezuslovno u Srbe, a šefica kancelarije UN Simona Mirela Nikolescu, pa navodi Đurić, da su Ujedinjene nacije za Srbiju važan sagovornik i garant primjene rezolucije 1244. Ipak spominje 1244. Ali u kom kontekstu? Gde je ta primjena? U kom delu je primjena? Pre 11 dana, ne mogu da žmurim opet Đurić, pred licemerije međunarodnog pravosuđa. Pre 8 dana i dalje čekamo znak dobre volje Prištine. Takvu vladu želite. E, a onda, kad se konstatuje da Evropska unija nije dobra, na što mi to upozoravamo i govorimo godinama, direktor kancelarije se prvo sastaje sa ambasadorom Narodne republike Kine, govori o problemima suštinskim, gde se apsolutno slažemo s to suštinski problemi, i danas se sastao sa gospodinom Čepurinom i izdao iste probleme. I koje je, šta je srž svega i činjenica koju ne može niko, nepobitna činjenica? Koja je? Kad nam treba pomoć za Kosovo i Metohiju? Ruska federacija i Kina. Kad treba da se ekonomski oporavimo? Ruska federacija i Kina. Na čije tržište izvozimo? Bezuslovno, bezcarinski, Ruske federacije. Kad treba na oružanje? Ruska federacija. E pa pitanje je dokle će Ruska federacija više imati strpljenja, a s druge strane kažete, hoćemo u Evropsku uniju. I koje su onda ovo izjave? Koje je suština čitavog izveštaja koje ste vi, Srbi iz Kosova i Metohije, koji ste ostali tamo da živite, čuli od izvestioca, osim što sve vreme gleda u telefon? Ništa nismo uspjeli. Evo, pogledajte, mogu u 10 sekundi da kaže sledeće. Otimaju nam imovinu, loši zakoni, nema zajednice srpskih opština. To je sažetak izveštaja o pregovorima iz Brisela. Hoće li se nešto promeniti? Neće. Tamo su naši neprijatelji. O čemu vi mislite? Mislite da će upravo oni koji su kamen temelja sa njima postavljali, da će sada da stanu na našu stranu? Jer ovde naša strana je strana istine. Strana međunarodnog prava koja se ne poštuje. Hoćete onda i dalje sad da se delite ko je čiji, šta vam je rekao vaš politički lider ili ko vas već savjetuje, da morate da izađete i da iznesete napade da bi pokušali da meni izreknete još jednu opomenu, a da vas, gospodin koji je bio analitičar, vojnik koji je pisao Drugi kosovski boj, danas je okrenuo ćurak na opačke. Šta je to što je danas vas uvredilo? Što su vam citirali preambulu Ustava, je li vas to uvredilo? Zakletvu predsjednika države, je li vas to uvredilo? Član 182. Ustava, je li vas to uvredilo? Mogli biste malo i na temu. Druga tačka dnevnog reda je informisanje o dijalogu. Pošto je predsjedavajući apsolutno gluv ili ima amneziju, predstavnici i poslanici Srpske napredne stranke po prvoj tački nisu govorili ni jednu jedinu reč o temi. E kada budete njih opominjali i vraćali na temu, onda se možete mene brati. A meni ćete se isključivo obraćati sa vi i prestaćete, slobodno mi udarajte opomene, ali nećete me prekidati. Imate još minut. Imam ja koliko hoću vremena, za razliku od vas, koji ćete politički upravo biti. Dodaću vam 30 sekundi zbog izricanja opomene. Kažu ćutanje nekad zlata vredno.